Spanac Aleksić, ja vas pamtim kao futbolera ovde. Gledao sam onaj meč protiv Mačve. Vi ste ih tada nadigrali. Oni su poslednjih 15 minuta krili loptu samo da im ne bi dali gol izjednačili. Iskreno, kao čovjek koji 40 godina prati futbal, ja sam se plašio vas. Plašio u smislu jer znam da imate dobar tim i znam da ćete danas ovde na ovom tepiku igrati dobro. Vi ste igrali dobro, gledali smo dobar futbal, a vi ćete dati ocenu. Pa, eto, već duže vreme, gde god odemo, svi nas hvale kako igramo dobar futbal, ali to ne materializujemo. I danas isto neke svoje šanse nismo pretvorili u pogotke, nismo materializovali tu dobru igru i Pirot je imao neke svoje šanse, jednu od njih je pretvorio u gol i zasluženo pobedio, nema šta, ja nema nikakve primedbe na njihovu pobedu. Ja se nadam samo da će u nekom narednom periodu malo i nas Bog pogledati, da ćemo početi da dajemo golove, jer evo već koliko, ne znam, ja nismo dali gol, a igramo, pravimo šanse, znači imamo igru, ali eto, ono što je najvažnije u futbolu, ne možemo to da materializujemo. Gledali smo kvalitetnu futbolsku predstavu i očekujemo od vas za nešto, kada što je o Radničku. U Radnički je sigurno ekipa koja ima kvalitet, imaju izvanrednog trenera, dobar ambijent, pravi futbolski ambijent, ovakav grad i ovakav ambijent zaslužuje sigurno jednog dana i Super ligu i ja im to želim od svog srca. Mnogo vam hvala i želim naravno da krenete i vi gore ka gornjem delu tabele, jer ipak BSK to zaslužuje na svemu. Hvala vam puno.